glasata pod nas zove na ovaj broj. Ako ste ne ljutite, pa ćemo onda pričati malo više, biće polu vreme, a sad se utakmice u toku pa snimu. Jedno 20 minuta, pola sata pod nas zove. Ako ste ne ljutite, pa ćemo onda pričati malo više, biće polu vreme, a sad se utakmice u toku pa snimu.